Danas smo pravili rolovanu piletinu. Danas nam je potrebno piletina, ovde imamo pileći grudi i batak. Potrebna nam je slanina, najbolja je ova duguljasta zbog rolovanja. Onda imamo ovde žuti sir i parmezan. Od začina imamo slatku papriku, vegetu, origano, bosiljak i ovo je rozmarin. Prvo što ćemo da uradimo, ovu piletinu ćemo da isečemo na štapiće, da je uvaljamo u ovu mešavinu začina i na kraju da je urolamo sa ovom slaninom. I sve to na kraju ćemo da poređamo u jedan pleh. Preko ćemo da stavimo ovaj sir i to ide onda u rernu. Mislim da je vreme da probamo. Izgleda veoma ukusno. Evo, uzet ću odavde ovo prvo. Evo, pogledajte. Nadam se da se lepo ispeklo. Preukusno. Ovo je belo meso. Savršeno. Ovde imamo i prilog. Bruskete. Možete tako nešto da napravite. Može lepo, uz ovo ide lepo i krompir. Bilo koja salata, kako god želite.
I to bi bilo to. Ako vam se svidao ovaj recept, lajkujte, zapratite nas, a mi ćemo redovno da pravimo ovako neke specijalitete. Svake nedelje izbacujemo, svakog vikenda u stvari pravimo i snimamo za vas, tako da probajte da napravite i vidimo se sledeći put. Prijatno!